Ovo je prilistavanje na studiju B svim danima od ponedjeljka do nedelje u 10:10 sa gostima koji umeju da listaju i stvarnost, a ne samo novine. Pričamo o tome šta nam se dešava i šta će biti možda izlaz iz svih nedaća koje nas povremeno zadese. Ima li lepote u životu? Ako iko zna, zna naš gost, Slobodan Ivanković, pisac. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Moje poštovanje, što kažu. Hvala vama što ste me pozvali. I naša Danijela Mladenović. Dobro jutro, Danijela. Slobodan je stigao jutro iz Vreoca, je li tako? Da, ja sam došao iz Vreoca. To je ono mesto što ga, nažalost, raseljavaju. Jedno divno, lepo mesto, ali ga uskoro neće biti. Zarad dobrobiti države, tako jeste. Svakoga od nas. Svi smo mi da imamo struju, da nas ne pomere ako može, jel? Znači, to je moralo, ako nešto moralo, onda to je da se na sve nas. I gde ćete, se selite? Pa znate šta, to je najveća dilema svih, znači svih. Vreočana. Ja imam, recimo, u komadu 3 hektara zemlje. Malte ne, to je dvorište 3 hektara. Gde vi to možete da nađete više da zamenite? Ni, to ne može da se nađe. Ovo, e sad, vi tražite neku alternativu, šta? Danima obilazite, razmišljate i nigde još. Nigde, ne, već u glavi, znači, počinje zbrka. Totalna zbrka. I na kraju šta će se desiti? Da ću negde morati. Verovatno će to biti zbog dece, sinove i tako. I oni će verovatno prema Lazarevcu, pa gde deca, tu će i roditelji. To se podrazumeva. Znači samo, eto, neko logičko mesto koje meni, eto, i ole odgovara i tako. Vidjet ćemo, što kažem, vidjet ćemo. Teško je mnogo, ali teško je. Pa teško je. Da bi rekli ljudi, ne dao Bog nikom da se na taj način... Seli, da. Pričat ćemo o tome još. Inače, gospodin je došao da bismo predstavili njegov roman Daleko je Srbija. U pitanju je istinita priča. Možemo čujemo nešto tamo? U jednoj srpskoj porodici i stradanju u Prvom svetskom ratu. Može, može. Znate šta? Ja kažem, svi smo se, mi ne dotičemo politiku, niti se bave, i ja sam davno napustio politiku i šta ja znam, i rekao sam jednom, jednom sam pričao nekoj, kažem, dajmo ti ovim mladim ljudima da nešto urade. Pustimo mlade ljude, ja sam već u nekoj kategoriji starijih ljudi i tako dalje. Ovo je, pa ima od mene starijih koji se guraju na sve strane, evo sad sam nekoga, ja moram malo opuštena varijanta, ako dozvoljavate, jednog su malo te ni iz skupštine odneli pravo na groblje. Pa nemoj, mislim, zašto to ljudi dozvoljavaju, mislim... Zato što stari imaju više životnog iskustva, to se vrlo često navodi kao glavno opravdanje. Upravo to sam hteo. Pustimo mlade ljude. Šta su preživjeli od 90. godine? To je strašno. Što god ti mladi ljudi urade, ako naprave jedan pomak, pomak u odnosu na ono što smo mi, da ne kažem šta, zabrljali, znači, zabrljali, a oni su radili mnogo u ovoj situaciji, mnogo. Pustimo i da radimo. Šta je mlad čovek? Ko je mlad čovek danas? Koliko je to godina da bi bilo... To su ljudi koji eventualno, po meni, to su ljudi na jedno 50 godina koji mogu da daju sebe, da daju, ne možete samo, koji imaju i mentalne i fizičke snage da iznesu sve to. Pa nije to tako ni jednostavno, ni lako. Šta mi možda radimo? Upravo to. Da nešto napišemo, da nešto uradimo u tom smislu, u tom smislu. To je neka mrvica jedna, koja se nadamo da će dopreti do tih mladih ljudi koji će da vode ovu državu. Jedni će da vode u jednoj oblasti, drugi u trećoj, u petoj. Ali njima treba, oni mora da... E, što je se desilo? To je u ovih zadnjih godina, zadnjih možda i decenija. Ljudi, ta deca nisu imala vremena za tako nešto. Ubiše i ove društvene vere, ubije ovo čudo, mislim, treba to. Elektronika, da. Ja se slažem da to treba. Ali to je da bude dozirano, da to bude u određenom smislu. Za potrebe neke, njihovog posla, njihovog angažovanja. Koje je to angažovanje? Sad to je, zavisi od pojedinca, naravno. Jeste, tako da, eto. I ja sam to uradio, tako opisao sam, ako dozvoljavate, evo, kratko ću, to je jedna tradicionalna, jedna srpska porodica, koja, ta priča datira pre Balkanskih ratova, a završava se negde 86. a definitivno, znači 2010. jednim pismom i tako. I zašto sam odabrao, ako dozvoljavate, to je jedna kombinacija, zašto sam odabrao? Nije odabrao, nego svima u glavi. Prvi svjetski rat. Pa zato što je valjda u vašim genima, sigurno, znajući kraj iz kojeg ste nije bilo izvora nikakvog. Pet muških glava je iz moje kuće stradalo u Prvom svjetskom ratu. Jeste, Prvom svjetskom ratu. Pet muških glava je otišlo. Otac je služio u kraljevskoj vojsci, što kaže, šta ja znam. Svako je služio, da li je neko služio u ovoj ili onoj vojsci, pošto se bavimo već ti tema. To je tako nebitno. Ljudi su mladi, ljudi su davali svoje živote, jedino što su imali, znači, i najvrednije, davali su, da li na jednoj strani
da li na drugoj. Ali on je dao život. Znači, to treba ceniti, treba a ne deliti, veći to deliti na... Ja, moj, kažem, moj bi otiđi u Kraljevsko. Ne mogu ja sad u Kraljevsko, ne mogu ja sad delim, da delim. Ovaj mi nije blizak samo zato što je bio otac u Partizanima. Ili... Vi ne možete, to je strašno. Ali funkcije, ta, Srbije tako funkcionisala decenijama. A to je strašno. Smo se delili. I vi dobro znate kako su prolazili i vaš kraj i oni koji su bili u Kraljevskoj vojci. Mi moramo to, definitivno, jednom. Ovaj... Dobre, i mora da se piše tome da se svi upoznaju. Znate šta, mi imamo malo, ovaj, ja ne kritikujem opet nikog, ali mi moramo, mora naše ministarstvo da bude nejedno moćno koje će raditi. Koje kulture? Recimo da je ono kulture. Možda bude i odvoj, ali u sklopu kulture. Šta je to, šta to ministarstvo treba? Sve ovo što sam ja i što ću sada reći, vi ćete sad možda shvatiti da ja to, možda će kao banalna stvar. Ali je šta bitno, šta je... Da, evo, kroz jednu samo rečenicu moće desiti. Dok ne budemo u osnovnoj školi, deca, učila, da li samo knjigu dve godine, bar dve godine, knjigu, proučila knjigu o Milutinu i slične njima knjige, da bude, a ne, ja imam unuka, izvinjam se što je, dete drugi razred. Ja, on nosi ranac u koji ja mogu da sednem komodno. Znači, on ima 20 kila, ranac ima 10, možda 10 kila i evo. Pa zašto će to, nema to potrebe, mi učimo koliko ima Namibija, oni uče koliko ima Namibija, Nigerija i ostalo. Oni ne znaju ljudi koliko imaju oni stanovnika. Nemaju pojma koliko imaju stanovnika. Oni znaju što deca uče koliko imaju stanovnika. Uči ih ovo, ovo mora da... Znači, moramo da imamo bukvalno doslovce, ministarstvo, znači, aj sad banalna reč, propagandno. Da svaki, znači, potez predupredimo, da jednostavno imamo koncepciju 20 godina i da ovo radimo u buduće, znači najhitnije što znamo i umemo. Lako ćemo mi dovesti i Koreance i ostale, nije doći, oni nije bi... Ovo je bitno. To je suština, ali je suština i naša stvarnost Slobodane da mi imamo i situaciju da mi preko novina tražimo pomoć za lečenje dece, da je sve više nerešivih situacija kada je reč o njihovom zdravlju, dosta je država napravila pomaka, pa se napravio taj fond, pa sad to nekako ide, ali dalje imamo te apele za pomoć i vi recimo učestvujete i u takvim događajima. Jeste, jeste. Ja, znate kako, ja ne živim od pisanja knjiga. Znači, i vi znate, ovaj, i taj ko živi, on, ovaj, to se vrlo malo zarađuje. Ja gledam sad, jedan tako dozvoljavate, da se osvrnem, jednu televiziju sam to već rekao, ova gospođa Dimić, čini mi se, što je dobila Ivanka, čini mi se, ja se prezivam Dimić, žena koja je dobila Nobelovu nagradu... Ninovu. Pardon, izvinjavam se, ja ode na Nobelovu. Daj Bože, da. Daj Bože, jeste. Lepo bi bilo. Ninovu nagradu i kaže, i svi, čak sam pročitao to nekim novinama, to je interesantno da novina tako napiše, sa svojom prvom knjigom. Ma, ajde, kako prva knjiga? Žena 30 godina radi, znači, sličan posao koji apsolutno tangira, znači, ovaj književnički posao. Ma, kako prvi put? Žena, znači, 30 godina time, znači, to nije prvi put. Ima ko, kad je se znala ova, pardon, Ninova nagrada, još avgusto kad se dobija, ko će da je dobije? Ali kako je? Tad je bio i znači žiri sve. Mi smo svi srećni sada, zašto smo srećni? Što je bilo, ako ništa, bar je bilo preglasavanje. Bilo je priprema dva dži i to je sreća za sve nas koji smo, eto tako, delimično ili sasvim u toj brani. O, deci smo bili počeli zbog jedne akcije. Evo, ovo, u petak, 24. februara, s početkom u 19:00 u biblioteci Milutin Bojić održat će se humanitarno veče i promocija romana Daleko je Srbija i romana Dete, kofer, autora Danijele Golijed. Da, znate šta, ja ovo kažem, ovo meni apsolutno nikakav, šta treba čoveku možda, ja to financiram, ali u nekoj drugoj vezi možda treba da ostane nešto da se isfinansira jedna još, znači sledeća količina, pa sledeća količina, znači tih knjiga. Zašto? Da bi imali šta da odvojimo, da, kako se zove. A šta ćete onda sa Stefana Miladinovića? Znate šta se, evo sad u ovoj, znači, u ovoj prvoj turi, malte ne sve što je oštampano, da kažemo, ići će, ako bude, naravno, pa ne mogu ja to da, ali ako bude prodaje, pa naravno će se to odmah dati istog sekunda, ja sam to već na nekoj jednoj televiziji rekao da je ne spominje, naravno, i tako dalje, znači, meni to ne znači ništa, njemu znači
u principu tom detetu znači ovaj mnogo. Lečenje od raka je u pitanju da bi mogao da ide dalje dečak i Miša. Naš narod kaže, ako ne daš na mostu, daćeš na ćupriji. Znači, moraš jednostavno, da mi mora svi učestvovati, svako na svoj način. Vi ćete, recimo, medijski, imate mogućnost, medijski. Ja ovako, na ovaj način, neko na neki drugi, neko na neki treći način. Zadnje vreme je došlo ako pisci. Moraju da prodaju knjige da bi se lečili. Oni imaju, svake knjige, vi znate, da sve to bude kako valja. Imate možda 20% da ostane te knjige. Maksimalno. Znate sam. I onda, i kad dođe, a dođe, kako, evo, došlo je. Sad, šta tu treba uraditi? To nije, mislim, nećemo o tome sada. Šta tu treba uraditi na nekom možda više nivou? Pomaka ima, ali nije dovoljno. Dakle, budite u petak, u 7 sati, u biblioteci Minuta Bujića na Bojlis na Pavlovi. Promocija ove knjige o stradanju jedne srpske porodice u Prvom svetskom ratu, jedne šumadijske porodice i razgovor sa autorom. U novinama nekako dominiraju... Da, ali nisam vam rekao, izvinite što da se... Samo sa Križenog Gesija. Ta porodica jednostavno, bukvalno, nestaje. I deo jedan porodice je predstavljen za Francuz, predstavljen u Parizu, živi u Parizu, neki su sahranjeni na groblju, a neki i danas, znači, rade. Odlično. Ja sam izabrao možda malo, nisam izabrao, u stvari, desilo se tako. Meni je Francuska bliska. Ja sam dete, što kaže, seljačko dete. Ja sam se školovao, ja sam volim da kažem, ja sam francuski đak. Nisam francuski đak, ali od tih para, koje je moja majka tamo, Rmbačila, da kažem, tako što kaže u ovom filmu, Rmbačila, i ja sam se od tih para, znači, francuski školovo. Zašto? Pa mi nemamo prijatelja mnogo. Kaže, prijatelja, ba nema, Srbija. Mi nemamo uopšte prijatelja. Nemamo, ali ta francuska, kakva god da je francuska, ona nas nije nikad izdala. Varno, a 99. kad nas je bombardovala? Pa šta mislite, da bi tri ova mosta opstala, da nije bilo Francuske? Ne znam, pitam. Pa ne bih bilo da nije bilo Francuske. Mislim da su oni bili prinuđeni da učestvuju u tome? Ne, oni su to radili, pojedini ljudi, koji znaju i koji pamte, čiji roditelji, čije dede pamte sve, oni su svesno to radili i svesno nas su pomagali, kao što je... Peti komandant Solunskog fronta bio je Franša de Pere. Pokrenula, ta narava Rusija nije mogla mnogo, nije mogla. I kod njih je bila muka, taj jad, i sa ja znam. Ali su nam pomagali u ljudstvu i tako dalje. Franša je pokrenula, ali dobro, i on je gurno naše ljude napred, prvo. Ali nam je bar pomogao. Znate ko nam nije pomogao nikad? Ovo nije politika, mislim, ne pričamo. Engleska. Ona je samo odmagala i dan danas nam, znači, odmaže. I jedina država, čak bolje smo odnos imali i sa Austro-Ugarskom na određen način. I sa Nemačkom, kako je. Ta kakva je, takva je Nemačka. I sve znamo o Nemačkoj i tako dalje. Samo sa Engleskom, znači, nikad nismo mogli da nađemo, neverovatno je zajedno. I ja sam ne interesuje, kako nemamo koncepciju za nje. Ali opet pojedinci, vaša knjiga je o Prvom svetskom ratu. Tolike engleske i škotlanđanke su dolazile ovde da neguju srpske ranje neke bolesnike. Mnogi su kosti ovde. Upravo je taj jedan segment posvećen jednoj francuskoj, jednoj francuskoj sestri i jednom doktoru Claude Baudinu, koje je uspostavljeno veliko prijateljstvo. Naša je čerka glavnog Stevana je udata za njegovog sina i tako je to ostalo preseljenje te porodice Marković je preko te milice rađeno, odnosno vršilo se prema Francuskoj, prema Parizu, i ta porodica je samo, zahvaljujući, opet u određenom smislu Francuskoj, opstala. U novinama mnogo tema koje su... Mnogo tema, ali smo šokirani pre svega porodičnim nasiljem. Ne znam o čemu se radi. Ostala sam bez teksta kada sam videla. Misliš na slučaju Štrbcu? Mislim, ne samo na taj slučaj. Da, ali ima mnogo drugih tema još od onih koje su na nivou ljubavnih rasprava do ove tragedije koja se desila u Štrbcu. Pa Milica Dabović. Policajac, koji je inače Srbin, načelnik policije u Štrbcu, je rekao da je najverovatnije u pitanju nervno rastrojstvo, odnosno psihijatrijska dijagnoza koju je ovaj otac imao. Ima li ili nema danas više zla među Srbima nego što je to bio slučaj kad ste vi odrastali, Slobodane? Znate kako, pa ovo je, mislim, ja mislim, ja stvarno, ja mislim, još uvijek ne služi pamćenje, ovako da kažemo. Pa više danas nemate čestito čoveka s kojim ćete da popijete piće u kafani, a da ne sumnjate šta vam misli. Pa neverovatno je za taj dinar koliko su se ljudi prodali, koliko
oni misle da pomažu sobstvenoj porodici. Ne možete vi da pomažete sobstvenoj porodici ako ne pomažete drugim porodicama, odnosno, da prevede, po hrišćansku. Ako se vi molite Bogu, veče, jutro, u crkvi, za sebe i za svoju porodicu, nemojte ići u crkvu, nemojte se moliti, to je moj stav, nemojte se džabe moliti, ako se ne molite za drugu, ne molite za drugu decu, ne molite se za Srbe, ne molite se za bolesne, za napaćene, ne molite se džabe. Da, u vašem kraju postoji ona fenomenalna rečenica, moj otac često izgovara, cijelom svetu pa i meni, daj dobro. Daj Bože svima pa i meni. To je moja majka uvek govorila, uvek se... To danas više ne postoji, danas imamo samo daj meni. Meni za sve se baš briga. Ja sam slušao kad Šapuć u crkvi, ja sam u crkvi svake nedelje. Znači svake nedelje. I ja kad Šapuć je i nabraja tamo sebi, deci su, pa ono, pa ovo. Stani, ne možeš tako. Ne možeš tako. Moramo za svu svačije dete vredno koliko je moje vredno. Zašto je? E sad, da li neko ima ovakve Božije, da kažem, karakteristike? Ne. Bog zna svako kako je i zašto je ovo red. Pa da vam posla kad bismo mi napravljeni svi... A zato što će svaki ateista ili onaj koji sumnjičav, prosto da vas pita, gde je Bog bio juče kad je otac izbio ovu decu nož? Ja mogu da vam kažem svoju jednu verziju. Ovo je pazite. Možda to, ja, možda hrišćanstvo svako mora da postane onako kako je to... To je sloboda, da. Ali... Svaka religija je filozofija, jedna vrsta filozofije i tako dalje. Kada bi Bog o svako, znači, znate šta kao, evo, kroz jedan primjer reći vam. Slušam neku pevačicu tamo i šta ja kaže, da će Bog da snimi CD. Bože, sačuva i sakloni, da će Bog da snimi CD. Pa šta Bog ima sa tvojim CD-om ili kupovinom tvog auta ili 5 i 6? Bog je stvorio čoveka sa onakvim karakteristikama kakav treba da, kakav je on zamislio, paš. To je jedan bit. Aj sad mi, sada se mi uklopimo ove nove tehnologije. To je jedan vid kako bi se to reklo sa ovim novim tehnologijama. Podređenom, ajde, ili možemo obično kažemo. Podređenom, znači čapu. Bog, šta mislite da je sad Bog imao u vidu i da će bavi sad nama dalje... On će kaži da imamo slobodu ljudi da postupamo. Da, pa ima, davo deci. Deci, znači, do nekih 7 godina čuvaj, znači, Bog. Prati Bog. Ostalo, do punoletstva, do 20 godina, nadležni su roditelji, znači, da svoju decu vaspitavaju i da uče. To im je od Boga zadatak, a to se možda ne radi. Posle toga, dao ti je razum, Bog ti je dao razum, pa tako postupa i radi u skladu sa tvojim razumom. Osim kad su u pitanju bolesni ljudi. Kad su bolesni ljudi, društvo to mora da reaguje munjevito i da bude stvarno, što kaže, efikasno. Pa od silnog licemerja i egoizma ne reaguje. Šta se da nije? Pa to je... Ne, gde je samo sad da pišem, gospodine, kada čite novine, koje su mu omiljene strane? Koje omiljene strane? Da. Pa znate kako, ja sam čovjek koji je, ja sam, imao sam neke operacije, da ne stane od ruke i tako dalje, od sporta, od svega i kad sam prestao da, inače da radim, onda sam počeo to i da pišem, jer sam jedino to mogao da. Međutim, kad je u pitanju, ja čitam sport i kod kuće gledam sport. Ja sam rekreator od 86. godine, bavio sam se košarkom. Tenis sam delimično. Sudija sam teniski. Sudija sam teniski. Sudim još neke sportove. Streljački sudija i tako dalje. Ovo je umeđu vremenu. Ali sada već više sa zdravljem i sve mi teško, ali poznajeno. Naravno da pratim problematiku tu. Jeste. Dobro. Tu smo pri kraju prelistavanja. Već 10.31. Mnogo je tekstova koje nismo uspeli s vama da analiziramo, ali hoću da čitaoci... Budući je naši gledalci analiziraju knjigu Daleko je Srbija, Slobodana Ivankovića, promocija je u biblioteci na Paliluli Milutin Bojić u petak u 7 sati. Prihod koji se prikupi te večeri bit će za dečaka Stefana Miladinovića. Ima samo 3 godine mali Nišlija, bori se protiv retke vrste raka i mora da mu se pomogne materijalno njemu i njegove porodice da se izleči. Možda je to ono na što je Slobodan mislije koji je rekao da do 7. godine i Bog brine o deci na sve načine, pa da vidimo jesmo li mi tu njegovi vojnici. Hvala mnogo što ste bili jutro sa nama. Hvala vama, vrlo ste ljubazni. Slobodan Ivanković, pisac, bio gost prelistavanja.